udalju. Ima. Polu piramida, ne možeš reći da je prava piramida. Realno, nemoj sad. Ja bih ne potvrdio, valjalo ovo, to je blaga. Ovdje. Još ovdje. Treba špartu donijeti. Ovo četice što se bojilo, znaš. Enu. Vidimo li još, evo desno. Aj tamo, ej, tamo, pojedi uze. Da dođe, da dođe, da dođe, da bio sebi rekao. Čuvaj, pješta. Šta je rekao? Kreš, kroj drugi. Da vidi ima još. Kad nađe kraj ovih, počeo. Ja da se ne bi obrukao, da nije slučajno kamen. Da nije slučajno jedna, jel? Toga to sad rekao nikad. Ne mora znaš kako se bude. Pa zato i neću ni reći više. Da, da, dobro, pusti. Kad ćemo mi u katastar? Treba ovo svidjati. Evo i Osman, hajde Osman! Hajde Osmane! Jel dolje da sam uzdravo? Ne, da. Ma negira se. Jel ponio kram?